Petrovići! Tu smo. O, Tanja, otkud vi? Kako si odglumio kao da si iz porodice Petrović iz Pozorišta u kući? A, i to je divna serija. Da, ali pošto si ti onaj koji je igrao Bobu, taj Vlada Petrović... Onda će biti i ludo, ko lude godine. Onda će biti ko lude godine. I Jasminka Petrović, žena koja je napisala više od 30 knjiga koje svi obožavaju. Sad svi hrle u bioskop i gledaju Leto. Pa to je 200.000 ljudi. Dakle, ja ću sad da uđem, pošto sam vas nahvalila na vratima. Hvala, da, okay. Već mi je neprijatno. Izvolite, molim vas. Samo napred. Pa znaš šta, moram da kažem uvod na početku. Izvolite. Da znaju s kim imaju posla. Pošto ste vi zapravo ljudi koji su se bavili dugo reklamama, neki se bave još uvek, to je onda prava situacija da ja vas izreklamiram na vratima. Hvala, Tanja. Evo, ja odmah izreklamiram, pošto, evo, gde je moje radno mesto? Znači, svi očekuju da je to neka možda kancelarija, dobro, neki ofis. Ne, to je dnevna soba, trpezarija. Imamo gore radnu sobu, ali ona voli da je blizu kuhinje ili već ne znam če. Televizora i onda se stalno svađamo. Jer ja kažem, spisateljice da, koja potrče da promeša između da, dva da, pasusa. Da, i malo gledam šta ima na televizoru, dobro, i jednostavno je to problem. Onda Vlada, ja kažem, smanji, ne mogu da se koncentriram. Pa imaš gore sobu, idi, piši. Ne, ja volim ovde. Eto. Tako da, bila je frka dok nisam imala sopstvenu sobu. E, sad pišem u trpezariji. Bila sam nedavno prisutna na jednoj mnogo slatkoj sceni. Ti si negde stizala, Vlada te je dovezao na motoru. Klinci su zagrajili, jao, Jasminka dolazi na motoru. A mame su rekli, jao, njen muž je Boba iz Ludih godina. Da. Pa ja uglavnom kasnim. Ja sam kao onaj zec iza lise. Ja kasnim i onda, jo, Vlada, možeš da me odvezeš? Onda on kao, jo, ne mogu, gužve u gradu, ako hoćeš motorom. Ja rekao, joj, nema, molim te motorom. On kaže, drugčije ne. I u početku mi je bilo strah, sad ništa. I pet minuta straha, ali stigne na vreme. Vlada ima bogato filmsko iskustvo. Sve te filmove i serijale Lude godine je za sebe. Ti imaš bogato iskustvo pojavljivanja i govorenja deci, a ne samo pisanje u senci. Znači, imamo šanse da brzo razgovaramo, da nas na sledećem mestu ne čeka Bob Živković. Ja se ne bih usudila da kasnim kod njega. Ajde, izvolite. Sedemo i pričamo. Evo, posle 100 godine dogovaranja, korone i svega što nas je omelo u ovom našem razgovoru, ali divno je što ste zajedno. Kako beše, muž i žena, mačka pečena. Tako. Samo da ti kažem, mi to uglavnom ne volimo da pričamo ko je ko. I uopšte imamo taj fazon. Ana je ilustratorka, mi sarađujemo zajedno, ćerka. Onda to tako nekako izgleda kao, nama je sve to kao glupo. Pa onda bude još gluplje, što to ne objašnjavamo, ne objavljujemo. Onda mene Vlada odveze u neku biblioteku. Onda ove bibliotekarke, izvinite, je li vaš možda muž glumi onim filmovima, ja kao, pa jeste, kad je bio mlad. Tako da, evo. Pratite to Boba iz Ludih godina celog života. Neverovatno. To koliko ljudi ima koje je snimilo i igralo mnogo više, ali očigledno da je taj film obeležio neko vreme, našu mladost i s vremenom samo dobija na kvalitetu, na nekoj, ne znam ni ja kako, ali stvarno to me prati. I dan danas. Nema novogodišnjeg programa bez Žikini dinastija, Ludih godina i svega. A kad su počele vaše lude godine, vi se znate iz grupe Bate Miladinovića, a? Pa tako je, da. Vlada je tamo već uveliko bio zvezda. Ja sam bila jedan mali period. Ja sam inače kao mala mislila da ću biti glumica. Ali drago mi je danas što nisam. Bilo je to laviranje između učiteljice i glumice. I učiteljice i glumice, ali onda sam tu u stvari shvatila da ja kao dečji pisac sam objedinila. Da sam ja i učiteljica, malo podučavam, a malo ih zasmejavam, malo ih zabavljam i uživam kad čitam ili glumim s decom. Najviše volim kad sam u učionici, kad smo mi sami, kad nema ni publike ni ništa, onda je to onako, uvek se napravi neka čarolija. A ja u stvari se posle ispostavilo da su naše mame radile zajedno u Centropromu. Dobro. I onda je meni mama došla sa gomilom nekog materijala i kaže, evo, sin od moje drugarice Mire, glumac, snimio neki film. A ja sam tad bila sve u fazonu, ono, kao neki umetnički film. Ovi to, kao, ma kakvi to, nešto bez veze, kao. Ja, čak nisam tad ni gledala, nego, ali to, valjda, nam je bilo suđeno. Tako smo se sa raznih strana ponovo, znači, bila je Batina grupa, pa preko mame, pa smo imali zajednički naš kum Mile Pile, čuveni Mile Pile. Miletić. Da, snimatelj. On nam je bio veza, njegova tadašnja devojka Marija. Tako da smo se preplitali iz raznih nekih situacija i onda je
samo je to kliknulo i kao, to je to. Dakle, za tobom su trčale devojke, bio si neviđeno popularan, a ti si trčao za Jasminkom. To ti je zadati početak ove kratke priče. Pa ono, grupa Bate Miladinovića, pojavila se jedna slatka mala koja bi da bude glumica i negde smo se prepoznali i ukačili oboje i sve, ali sad nemam vremena, imam snimanje, znaš, žurim do ovo, i ja se strpljivo čekala i sačekala me iza neke krivine i onda, eto, brak, deca, sad i tri unuka. Sačekala je i venčanje u plavoj haljini. Da, stvarno venčala u plavoj haljini, kažu to donosi nesreću, a evo, izgleda da nije demant. Da, i to teget haljina, da, teget haljina je bila, ali ne znam, nekako, tu nije bilo ni neke, ono, kao da sečemo vene ljubi, ne znam, to je nekako, mi smo samo se prepoznali i tako je to krenulo. Bilo je kriza, naravno, i u braku, i bilo je ono kao šta ćemo sad. Ali mi smo nekako vaspitavali decu da oni se takođe pitaju. I onda je to bila čuvena Igorova rečenica. Kaže, vi se sad smirite, meni ste vi potrebni, i mama i tata, da budete... rešite da, to kako znate. Da, morali smo se trgnemo. Rešite trenutku. Kako znate. Vlada i ja smo oboje deca razvedenih roditelja. I kad je bila ta kriza, nekako baš smo ono se skupili, koncentrisali i mislim da je mnogo važno da tad u stvari svako od nas treba da poraste. Jer ako postanemo vezana creva, onda ništa nismo uradili. Znači nekako svako od nas je morao da na svom identitetu ličnom poradi, da se pronađe i da onda nekako sad imam utisak da je to nekako... naš brak, ali mislim da je to dobrih veza, generalno. Da kao kad se ono penješ uz neku planinu, pa ovaj ovako povuče, pa ovaj ode gore. Pa sad onda ovaj od jedan drugog ovako vuku. Mislim, ja tako to vidim. Da je to uzajamna jedna saradnja. Uvijek je jedan gore, jedan je dole, ali moramo stalno da smo u akciji. Na samom početku emisije si demistifikovala zbog čega si toliko popularna i tako čitana. Zato što zapravo nema tabu tema, nema skrivanja, nema friziranja, pravljenja neke romantične vizije toga kakva je bila biografija, nego kažeš u glavu, moji su razvedeni, imali smo problema u braku, Vladini su razvedeni. To su neke priče preko kojih se prelazilo. A ja mislim da su svi klinci čiji su roditelji imali faze različite u tvojim knjigama pronalazili spas. Pa evo, moj neki doživljaj kao pisa za decu jeste to. Ja sam sve prošla i bilo je teško i ja duboko verujem da je odrastanje teško. Ja uopšte nemam iluziju da je detinjstvo romantično. Ne, teško je, mislim da je današnje deci još teže, da je teško i roditeljima i nastavnicima, ali se prolazi, kroz to možeš da prođeš. Znači evo, ja sam tu, ja sam prošla, svedočim, sad pričam s tobom, čitaš moju knjigu, napred, samo idi napred. Eto, to je neki moj stav u odnosu sa decom i kroz knjige i u živim kontaktima. Ali se kao recept u nekom intervjuu istakla kao šta je najjednostavnije reći kako se uspešno vaspitavaju deca, malo nemaštine i mnogo ljubavi. To sam ja čula od nekoga i zapamtila. Ja mislim da je to stvarno ključ. Jer ono kad se sve ima, zaista tu sad dolazi do nekih malo problema i uopšte danas je teško deci kupiti poklon za rođendan. Oni svi sve imaju. I nekako mislim da nema te čežnje. Ono, kad smo mi bili mali, ono kao želiš da dobiješ nešto novo, pa kao čekaj, pa onda malo ti to nešto... Taj period iščekivanja. Sad nekako je sve odmah. Sve, stalno, ono, sve što poželiš, odmah se to deci ispunjava. E sad, nekako, a ljubav mislim da je ključ. Da bez ljubavi nema ništa, ne može da uspe. Ja kažem, to je meni isto čuvena priča kad je moja baba spremi kolače, to je prse da pojedeš. Da mi je recept, ja sve po njemu, nije to to. Ja kažem, baba u čemu je što skaže? Nisi mu dala dušu. Znači, ali ako ova vaša emisija je uspešna, jer vi svi učestvujete i date dušu. I povučete i nas. I to je to, to se osjeti da li je knjiga, da li je ekran, da li je... Mislim, čaj. Ja kažem, čaj kad se skuva dušom, to se osjeti. A kamoli razgovor s decom. Čekaj sad, kad pominjamo babu, da ne budemo nepravedni. Da. Je li istina da je tvoj deda obućar
igrao u Unterzigeru. Jeste. Tako vas je zabavljao. Jeste. To je on je, da, on je to uveče, mi smo spavali kod babe i dede i on je u Unterzigeru igrao balet, a onda ujutru se probudimo, onda on stavi krpu, izvolite, onda je on bio nama konobar, ali je bio veoma kreativan i veoma maštovit kao bućar. Mi smo dešavalo unuke njegove, kad idem ulicom i deda, hoće onakve sandale. I on samo ovako trči, skicira, to su bile onda recimo iz Italije neke inostrane i on nam napravi sve takve. A baka je pričala neke neverovatne priče. Jeste. I mislim, ja mislim da to, te dede i babe da su za mene ključ. Naravno, mama i tate, ali obe, svi, kako kažem, svi četvoro su bili super, a ova tatina mama, ona je to bila baba Lala, ona kaže, kad sam ja bila mala, ja sam bila mnogo velika. Tako je svaka priča počinjala i mi je ovako. Je li uslov za konkurs za onog za koga ćeš se udati u Tegit venčanici bio da bude maštovit? Da, mašta i kreativnost. Je li ispunjavao uslove? Jeste, jeste, da, i jedno i drugo, i nekako... Meni se tad dopadalo što je on bio već... Ne, tada kad smo mi krenuli se zabavljamo, već je malo padalo. To je bio neki već četvrti film, valjda. Ja od se... devet, da, bio si da, na pola. Da. Da, na pola. Ali nikad nije bio uobražen i nikad nije bio nešto sad kao... Meni su to bili poeni. Nekako, ja mislim da, eto, da je skromnost jedna reč koja mislim da je isto veoma važna. Ali ta popularnost koju si ti imao mogla je da bude otežavajuća okolnost za tvoju decu. Sa tomom se i danas slikaju ljudi, mislim, to mi svi prepričavaju, ja imam sliku s Bobom. Da, da, da. Pa, ne znam, mislim, oni su... Jesi išao na roditeljske sastanke? Pa jesti, jesti. Da, da. Dobro, učiteljice su volele da Boba dođe na roditeljske sastanke. Da, naravno. Dobro. Ne znam šta da kažem, oni su odrasli s tim i potpuno... danas me zovu Bobiša. Igor i Ana, deca. Da. Dobro. Ne zovu me Ćale, nego... Ana je izrazito talentovan ilustrator. Razumem, ti pišeš, ti se baviš tonom, talentovan si kad je muzika u pitanju, ali na koga je talentovana kad je slikanje u pitanju? Pazi, oboje imamo crtačke sposobnosti. Samo nismo stigli da razvijemo. Mislim, nije bilo kad još i za to. Na sreću Boba Živkovića koji će nas čekati na sledeće mesto. Počeli smo priču ovde u Skafu koju toliko smo zapričali da nismo ni popili. Ići ćemo sada u jedno lepo dvorište gde je ekipa izdavačke kuće koja tebe prati sve ove godine, ali i Bob Živković koji je pristao da se slika. Hvala mu, evo, unapred. Da. Tebi hvala što si aranžirala. Ići ćemo na zvezdarište gde dobijaš nagradu kao zvezda, najsjajnija zvezda među zvezdama. A onda, ja nekako zamišljam završni kadar ove emisije, vas dvoje u bioskopu kao nekad, ali ovog puta gledate film Leto kad sam naučila da letim u Rodi. Je li to okej kao ideja za danas? Ja mislim da je odlično. Sasvim. Držat ćete se za ruke u bioskopu. Pa evo, možda možemo već sad. Super. E pa hvala što ste nas primili ovde, Ljiljo. Ključna reč je da svi autori moraju da imaju ovakav ambijent da bi bili kreativni. Jedno ovakvo dvorište. Hvala lepo što ste došli. Drago nam je. Kad je nešto kreativni centar, onda je divno kad se ovako kreativci nađu za jednim stolom. Bobe, hvala što ste pristali. Kažu da je velika muka vas naterati da se slikate. Da, da, ovo mi je prvi put da sam došao ovde, tako da... U ovo dvorište, jel? Da, ja se radujem. Urbana legenda kaže da ste vi toliko bili zaljubljeni u Jasminkinu knjigu Leto, da ste tražili da samo vi radite ilustracije. Istina je da sam zaljubljen u svaku Jasminkinu knjigu do sada. Skoro svaku. Možda jedna nije, ali ostale su bile po mom ukusu. Jasminka radi sve što bi ja volao da radim i onda ja to crtam za sebe,
svaka njena knjiga. I istina je da u svemu tome Ljilja nas podržava i Kreativni centar stoji iza nas i on voli nas kao par i dozvoljava da radi zajedno. Takođe je istina da jedina knjiga koju nisam trebao da radim i koja je Ljilja mislila da je previše ozbiljna za mene je već krenula bila u štampu produkcije, ne znam dokle je stigla, dok kad sam ja pročitao, javio Ljilji da je to najlepša knjiga na svetu koja je ikada napisana i da to je nešto neviđeno. Ljilja je rekla, pa da, znam i već je gotova i radi se. I onda je takođe istina da sam ja cvilo, platit ću da radim ja, ako ne bili ikako motivisali. Kad sam, pošto sam Peroćanac, i kada je Ljilja shvatila da ću pare da dam da radim, onda je shvatila da je đavo odneo šalu i da treba da mi dozvoli. Tako da, to je jedna knjiga koju sam izmolio, a ostale nekako prirodno radimo ja i ja zajedno. Pošto je to lepo osjećanje, Ljiljo, kad se autori prosto takmiče ko će da radi neko delo. E, jeste, a i meni je mnogo drago da imate priliku da vidite delić atmosfere u kome su mnoge knjige, u kojoj su mnoge knjige nastajale. Jer zaista pamtimo mnoge godine, 23 godine radimo zajedno, gde je ovako odjekivo Bobov smeh i gde su knjige praktično u samom kreativnom centru se dešavale. Bilo je tih naslova koji su stvarno bili izazovni, recimo kao Seks za početnike, o kojima ste mnogo pričalo. Jeste nekad mislili da li igrate na nekoj, da kažem, ivici žileta, da li nešto može da prođe i kako će biti prilagođeno određenim godinama? Pa evo, to, ono, sećam se da je jedna od težih, da ne kažem najteža, da je bilo 9 verzija, 2 psihologa, proveravali sa decom, sa roditeljima i svih uglova. Urađena je predstava u Malom pozorištu Duško Raždović. Ja se samo sećam da je ta predstava bila predlog Ministarstva za obrazovanje da gledaju deca kao jednu edukativnu predstavu. To je bilo tih 2000-ih kada je predstava i knjiga su izašle. I bilo je onako nama svima velika odgovornost. Bavite se izdavanjem knjiga za decu, ilustrujete i brinete o nekim moralnim vrednostima u zemlji u kojoj je statistika poražavajuća kad je čitanje u pitanju. Koliko vas puta uhvati da kažete, mi sedimo ovde 3 godine i bavimo se nekom knjigom i razmišljamo o svakom aspektu, a ko će to čitati? Znači, iz prve ruke, pošto zaista skoro svakodnevno obilazim škole i biblioteke. Znači, srećem veličanstvenu decu koja čitaju, koja poznaju, koja razumeju, koja imaju stav. Postoje divni učitelji, roditelji, bibliotekari, ali to je nevidljivo. Moj prilog svemu tome je da je ogroman broj knjiga se prodao. Ovo je najstrašniji dan u mom životu, je najčitanija knjiga od strane dece po bibliotekama u Srbiji. Znači, to nije ono što pre nego što je ušlo u lektiru, su deca sama uzimala po bibliotekama i čitala. I to je knjiga koja nikad nije postala biblioteci, jer uvijek je na čitanju. Tako deca čitaju. Kako je lepo kad te hvali čovek koji u muzeju ima retrospektivu sa 500 radova i kad dođe novinar da ga pitaju, stvarno dolazi iz Japana. On kaže, ne znam, došao je jedan Japanac i promjene kroz kadar. Znači, najlepše je zapravo kad te hvale saradnici koji govore u prilog tome kako je lepo raditi s tobom. Ali samo da kažem kako smo mi svi povezani. Pa to se vidi. Bob i ja smo prvo radili tik-tak. Pa smo bili onda Vlada, Bob i ja u Prvo smo ja i ti radili u Radio Pingvinu. Na tranzistoru. Ja na Radio Pingvinu. Moja prva vizit karta je da sam ilustrator. Moj otac, lekar primarius, je tužno gledao. Ja sam donao sav ponosan vizit kartu, moju prvu u životu, na kojoj je pisalo Bob Žiković, ilustrator na tranzistoru. I on je, Bože sine, koliko si ti idiot. Ti znaš da te niko ne vidi. Da li su mi vizit kartu? I onda me otero napolje iz kuće i tako sam. Ne, ali to je, onda smo mi bili... Da, ali onda smo bili u Sači & Sačiju, pa smo radili marketing,
Pa smo onda nekako, a Vladu povezujem sa Ljiljom na sledeći način. Ja sve što napišem, prvo Vlada čuje i onda kaže komentar. I onda ja kažem, pa dobro, neću baš da ispravim. Onda pošaljem Ljilji i onda mi Ljilja kaže isto to da ispravim. Onda Vlada kaže, vidiš, ti ispraviš kad ti Ljilja kaže, a ja kad ti kažem ne ispraviš. Nismo izašli, da, taj autoritet, znaš. Nismo izašli iz Sačeja, nego u tom trenutku je Jasminka imala platu koliko je danas ja primam godišnje. I mi smo svi sedeli i robovali u Sačiju, uslovno rečeno robovali, pošto je najljepše društvo i najljepših 11 godina mog života, ali smo sedeli u firmi. Onda je jednog dana od svih nas, bilo nam se 120, u toj jednoj grupi od 120, isto ovako debili kao ja, je samo jedan put ustala Jasminka i rekla, ja neću da radim ovde. Svi čekaj, dobiješ milion miliona evra platu. Da, ali ja neću da radim. Pa šta će radiš? Ne znam. Mislim da hoću da pišem. I ustala i otišla. Tako da je ona, što govori o tome što sad radi, ona je odbila visoko profitabilni posao sa dobrom perspektivom u kome je bila najbolja. Ustala je, naravno, nikad u životu neću nikog sresti u životu, kao, na primjer, što je Jasminka i Vlada su se našle, jer je Vlada odmah za njom. Idem i ja. Ljudi, ostaću sam na svetu. Ustali su i otišli su i radili su ono što žele, a ne u firmi. Tako da... A to je bila hrabrost, to preseći i krenuti nešto. Nemaju oni pojma. Pa kako ti kažem... Koja je to godina, Vlada? To je, kad je Jace izašla, to je bila 95. 6. Znači imate decu? Imamo decu, da. Ja pre toga sam napustio... Radio televiziju Beograd, stalni radni odnos. 92. 92. Dobro. Pa sam napravio taj tim talenata i bili u Sačiju. Nije napravio tim talenata i bili u Sačiju. Sačiju u tom trenutku najprofitabilnije, najveća advertising agencija na svetu. Postavili su Margaret Thatcher da dođe na vlast. Dobili abnormalne pare, neki šejk i uletao sa parama i to je trenutno najveća kompanija za reklame na svetu. I dobijamo sve zlatne nagrade na svim festivalima na svetu, osim nagrade za radio. U čemu je vaš problem sa tranzistorima? Pa mi smo radili nagradu. I šta je bilo? Uzo neki. Ko je uzo? Vlada. To je tim talenata. I bukvalno smo sve nagrade na svim festivalima u Evropi dobijali mi, osim nagrade za radio produkciju i za radio reklamu koju uzimamo tim talenta, to jest Vlada. I onda pokojni Dragan Sakan nas zove da dođemo da radimo u Sači. A mi onako, jer ne može da ih pobedi. Mi onako mladi i nadobudni, nije bio mail, nije bio mobilni, pošaljemo faks. Bićemo jači nego Sači. Tačka. Još je to Sakano. Sledeće godine... Početak kraja. Oni su mu došli glave. Opet dolazi poziv, ali ovog puta ozbiljniji poziv, da ne dođemo da radimo u Sači, nego da budemo sestrinska agencija u sistemu Sači, Sači agencije, što podrazumeva i suvlasnički odnos. Da, da kažemo, u timu talenata, znači, osim Vlade i mene, Dragoljub Ljubičić-Mićko, koji je takođe autor kreativnog centra i Dado Pejoski. Tako da... I na to sve Jasminka, naravno, žena, kao kod, u Beatlesima, pokvari, kaže, ja neću, ja ću pišem knjige. Da, Jaca je u timu, ja sam se zezao da je bila najpismenija od svih nas. Mi smo se zezali, a ona je zapisivala te naše gluposti i dodavala svoje i tako smo funkcionisali. Da bismo ta poređenja sa Yoko Ono preskočili, ajde da krenemo u praktični deo priče. 90. glamurozne godine u ovoj zemlji, kao i sve druge, ali te baš nekako redovi mleko je to, mala deca i žena koja želi da piše. Znači, to je bio period tih 90-ih, kada je ono, nemaština, mrak, sve to, sve smo to prolazili i imali smo tada psa Bakija, nervoza, puna kuće. I ja znam da sam ja najviše u stvari pisala u WC-u. Ja se zatvorim i na veš mašini. I onda to mi je jedino bio mir i tišina. I sećam se, a Vlada je ono dosta radio, jer to je bilo nešto moje u perspektivi. Ja sam ono kao pisac, ali to je toliko tad delovalo onako nestvarno. Mislim, u 90-im da kao ti se baviš pisanjem za decu.
I dok to, dok sam ja tako bila u toj početnoj fazi, Vlade je imao, ja mislim, jedno 3-4 posla, mislim, on bi otišao ujutru, vraćao se uveče i to se sećam. Ja sedim, ono, mrak, nema struje, ja sedim na te peći koja se, ono, već gasi i gledam tako u mrak i Vlada je već u nekom, ne znam, na nekom montaži, na nekom snimanju, on dolazi oko ponoći, onda razmenimo koju reč i idem u krevet. Mislim, Sad je to onako, kako ga kažem, kad se sećaš toga da je čak i romantično, ali zapravo bilo je teško. Uspela sam da izvučem tu emociju iz vremena kad su knjige nastajale, prva kad je nastajala na toj veš mašini. Kad se pojavila prva vizit karta na kojoj je pisalo pisac? Ja mislim da ja ni nemam. Nikad nisam ni... Ili smo imali neko... Ako nemaš, Bob ti je napravio... A nacrtao si me, da, pa je vla... Da, ali eto, ja to nešto ili zaboravim ili... Ali no, ne koristim. Što radi Bob, oni mi bacimo što radi Bob. Pa ne znam, ja to nekako... To je nebitno, imamo samo Bobovo, ono nam služi da podmetimo pod veš mašinu da se ne ljulja dok pišemo. Mislim da meni lično ne treba vizit karta, da je to neki drugi put. Ali ja ne znam, sad nekako... Sad ti više ne treba. Pa, ni... pa evo, nikad nisam koristila, stvarno nisam. Vidi, ako ima tog ega u manjku, a izvesno je da ima, da je nekako šutnula, sljuštila sa sebi i odgurnula ga. Sad ćemo da idemo da dodele nagradu da je najsjajnija zvezda zvezdarišta, gde će shvatiti koliko je voljena, pa možda nešto i poradiš na tom egu. Šalim se, ego je grozno. Teško je doći do laureatkinje. Ajde da, nam pokaži evo, ovako, povelju koju si danas dobila. Zvezda među zvezdama. Da, danas sam nagrađena ovom zvezdanom nagradom i mnogo sam srećna. Jer ja kao mala, ja sam volela da glumim. Bilo je na ivici da li ću da upišem akademiju, ali ipak nisam. Bila sam suviše stidljiva za glumicu. To je bila moja neka prognoza. Biti zvezda među zvezdama mnogo znači, ali verovatno će njima sad značiti priča o tome kako su izgledali sastavi i da ti nisi baš bila nekako bog zna kakav petičar kad su sastavi u pitanju. Pa nisam, ja sam bila onako prekreativna za školski sistem, dobro, pa sam pisala kao pismene sastave, kao drame, pa bi rekla onda nastavnica, joj, ovo jeste zanimljivo, ali nema uvod, razrada, zaključak. Ja bih sad vas pitala kako vi kad pišete sastave? Jel mora i dalje uvod, razreda? Da, da, da. Evo, kako si govorila, uvod mora da bude dosadan, razreda pompezna, a zaključak patetičan. E, to je. I onda si prolazio. I onda je sve bilo okej. Okay. Pa u stvari ja mislim da je mnogo važno da se sačuva originalnost, kreativnost. E sad, ja poznajem zaista i učitelje i nastavnike koji to forsiraju, ono, lični neki stav dečiji. Mislim da je to mnogo važno i da je to u obrazovanju broj jedan. Da se sačuva kreativnost. Jasminka ima jedan običaj, a to je, sad pazite šta pričate pred njom, ona kaže da sve njene knjige nastaju tako što ona pa malo prisluškuje šta vas muči i o čemu razgovarate. I stvarno tako nastaju neke teme za koje bi ranije govorili, ma nije to za decu. Kako progovoriš, recimo, o problemima sa ishranom, o anoreksiji? Pa upravo to, znači, velike uši i velike oči. I prisluškujem šta kažu, šta ih žulja, šta im je smešno, šta im je dosadno. To nekako odmah osjetiš. Znači, ako ja stanem ispred jednog razreda i krenem da im čitam delove svojih priča i krenem da im nešto pričam, ako oni krenu da se vrpolje, nije greška u njima, greška je u meni. Ja nisam dovoljno zanimljiva. Znači, ja nešto treba da pojačam ili da nešto smanjim. I onda ti iz njih zapravo čuješ i vidiš te reakcije. Ali se onda događalo da neki ljudi čitaju tvoje knjige i da recimo prepoznaju svoj problem baš zahvaljujući knjigama. Recimo, baš anoreksija, jel? Pa jeste, evo, nedavno sam baš dobila jednu poruku od sestre, jedne devojčice koja je imala taj problem, da je
to lečila i da je sada na doktoratu, na pedagogiji i da radi sa baš predškolcima i da je vrlo zadovoljna i srećna. Pošto sad imate priliku da pitate Jasminku svašta, ste pitali Jasminku o zaljubljivanju nešto, to vas stalno muči, slušala sam teme. Jel se neko od vas zaljubio? Ne. Jesi? Aha. Jel zna ona da si u nju zaljubio? Ne, ali ona je u mene 100%. A, ti to znaš. Aha, dobro, dobro. I ti, izvinjamo se, ovaj, kad smo kod zaljubljivanja, jedan gospodin želi da ti čestite nagradu, aha, pa da idemo dalje u bioskop. Ajde. Davno je bilo kad smo se mi zaljubili. Zaljubljivali, evo, dobro. Da. Ovaj gospodin je moj suprug i mi smo se zaljubili pre mnogo, mnogo godine i evo još smo zajedno. Da, mlada da, ja. Gledali smo film neki po više puta i evo, zagleda smo se nikako da počnemo ovaj nastavak razgovora. Koliko puta ste gledali? Pa ne znam, možda čak i više nego Lude godine. Ja mislim da je meni sad ovo šesti i kad sam rekla Raši, je rekao Rašo, ja sam gledala 5 puta i svaki put sam plakala, a Raša kaže pa nema više da gledaš, da ne plačem. Sa Rašom Andrićem mora da je bilo lepo iskustvo u radu na filmu, ali je posebna priča o tome kako ste izgledali svi kao ekipa tamo i da je zapravo sve počelo zahvaljujući Vladi. Jel, Jasmin? Pa da, knjiga je namenjena Vladi i ja kažem, mi pripademo jednoj srpsko-hrvatskoj porodici, odnosno hrvatsko-srpskoj obitelji. I zapravo roman Leto kada sam naučila da letim nije autobiografski, ali ima puno detalja jer sam ja dosta radila i po regionu sa decom, tako da sam slušala šta imaju da mi kažu na temu posle rata i kako je to sve se prelomilo, u stvari na deci. Jer mene to samo zanima, mene ne interesuje da stanem ni na jednu stranu, ni na drugu zaveđenu, mene je interesovalo kako to iz ugla dece. I onda je nastao roman i ja mislim da sam ja najdublje uronila u sebe kad sam taj roman pisala i da se to osjetilo. Ta knjiga je već 2015. kad je objavljena, već je ono tokom te godine dobila veliki broj nagrada. I znači urađena je radiodrama u Beogradu, radiodrama u Zagrebu, predstava, Patrik Lazić je radio i Raša Andrić režirao film. Nekako svi smo se našli u tome, a zapravo je krenulo evo, od Starog grada na Hvaru, gde Vlada ima svoje pretke. Da, meni je mama bila iz Splita, tata iz Beograda i ja se zezam da smo brat i ja deca letnje ljubavi. Dobro. Brak nije potrajao, ali letnja ljubav jeste. I Jaca je, odlazeći tamo svake godine sa mnom, izvanredno pohvatala sve te odnose, svu tu radost i tugu takvog dvostrukog života. Iskreno rečeno, kad se desio taj razlaz Jugoslavije, ja dosta sam se i povukao i to je uticalo na mene, pukao sam i ja na pola. A ona je na osnovu svih tih elemenata potpuno novu priču stvorila koja je ono fascinantna i ono što se nismo nadali, a po najmanje verovatno Jasminka, deca i film i knjigu doživljavaju na jedan način. I ona im je duhovita, zabavna, interesantna. A mi odrasli koji znamo kako i zašto je sve to tako bilo, pustimo suzu i potpuno je film ono ko politikin zabavnik od 7 do 77 i potpuno dva različita doživlja i dva različita čitanja te knjige i ovog filma je u opticaju. I meni je fascinantno kako je Raša i cela ekipa
produkcijska kuća, znači kako su uhvatili atmosferu knjige i tu mirovnu poruku koja je u stvari i negde meni lično i najvažnija. Ali je to fenomenalno zato što je Vlada imao priliku da neka svoje iskustva glumačka prenese ovoj devojčici koja je stvarno divna, ali ja ne znam kako podnosi teret slave. Da, pa ja sam joj na premijeri samo došapnuo da ovi svi poznaju nju, a ona ne poznaje nikog. Rekao, ti se pravi da ih poznaješ. U stvari ne znaju oni tebe, znaju Sofiju koja je u filmu. To je ono što se meni kao Bobi dešavalo. Znaš, svi mi prilaze kao znaju me i tebi, verovatno. Da si Bobo. Sa ekrana, da. Pa ali slatko, sreli smo tvoju, vašu ćerku Anu, koja je rekla, ja sam pitala, jesi imala problem? Kaže, da, pitali su, jesam ja Žikina unuka. Da, da, da. Da, to su razne one okolne priče. Je li tebi ikada slava nedostajala posle toga kad si dobrovoljno izašao iz filmske industrije? Pazi, samo par godina mi je bilo potrebno da postanem izuzetno popularan, a decenije da mogu ponovo normalno da živim i da se vratim u neku anonimnost. Nikad nije to potpuno. Prepoznaju me i dan danas više po glasu nego po liku, jer sam se dosta i promenio. Da, znam, bilo je zanimljivo jedno i drugo. Ali je zanimljivo zato što ta popularnost o kojoj sad pričamo je iz vremena Velike Jugoslavije. Znači, govorimo o 22 miliona gledalaca. Da, da. Pazi, najveća količina sveta pred koju sam izašao je definitivno Pulska arena. To je onako, i te godine je film koji je bio ispred nas, bila okupacija u 26 lika. Kad sam ja video taj film Lordana Zafranovića, rekao, ja, gde sad Lude godine? Ali je čak bilo i zgodno, jer su Lude godine onako donele neko malo rasterećenje, mada su i oni imali tešku temu i humanu poruku filma, ali je bila i komedija u osnovi. Koliko si imao godina tada? 21, ali sam bio uvek toliko mladolik da se ne osjeća ta razlika. U stvari, Rijalda je mlađa od mene 8 godina, bila kad smo snimali. I onako to u filmu nije, ne deluje kao razlika. Ali evo Jasminka sad kaže kako je ovo bila jedna dobra filmska ekipa i da iz te energije se napravi nešto dobro. Vi ste išli iz filma u film. Mora biti da su to bila prijateljstva za ceo život. Pa, kako ti kažem, niko se nije nadao tolikim nastavcima. Mi smo, ono, maltene jedva su se skupile pare za Lude godine, a kad je to krenulo, onda su odmah pritisli drugi, treći, pa je bila ideja da bude trilogija. Zoran Čalić je mislio samo Lude godine došlo doba i ljubi, ljubi, i da tu stanemo, a onda je to, ono, pritiskali su da se radi i dalje, i dalje, i dalje. Bilo je malo na uštrb kvaliteta, kao i sve što se radi malo na silu, ali eto, sad je moguće da će se snimi i nastavak u septembru ili avgustu, ne znam. Bilo je pripremljeno sve da krenemo, pa nas je Rijalda, nažalost, izgleda iznenada i rano napustila i bilo je potrebno vremena da se neke stvari prekomponuju. To je baš bilo iznenada? Da. Bio je šok i... Ali postoje neki krugovi koji se ponavljaju. Evo, vi sad pričate o prijateljstvima, o ratu, o uspostavljanju kontakata. Evo, kao što je Vladin život bio, da kažem, podeljen na dva dela, vaš sin se oženio s Plićankom. Znači, neka priča se ponovo... Nešto se je, da, zavrtelo ponovo. Da, da. Ali evo, ja imam tu neki doživljaj sad oko filma i oko knjige, kako se sad to sve zavrtelo, pa su me ono malo češće zvali. I ja to kažem da pripadam jednoj srpsko-hrvatskoj porodici. Onda sam dobila jednu poruku od jednog mladića koji je rekao kao, jo, mladog čoveka, kaže, hvala što ste to rekli, kaže, još uvek to ne sme da se kaže. Kao, hvala što ste to rekli javno. E, to je meni jako zanimljivo da toliko godina kasnije, da to još uvek tabu tema, da je to još uvek ono, moraš da paziš pred kim kažeš, to si u filmu čuje, da li smeš u Hrvatskoj da kažeš bre, da li smeš da staneš u centru grada sa beogradskim registracijama i ovde da li smeš da govoriš kako govoriš ako si iz Hrvatske. Prosto mi je to fascinantno da ne idemo napred u 21. veku. Evo, ne znam kad ćemo nekako da živimo kao sav normalan svet. Da živimo kao sav normalan svet. Hvala.
Pa ja mislim da ćemo živjeti kao sav normalan svet, upravo zahvaljujući ljudima koji rešavaju da neke tabue raskrinkaju, da ne postoje teme o kojima se ne govori, da postoje način da se napišu knjige koje će klinci sa zadovoljstvom čitati i rasti u neke bolje ljude, a da će neki ljudi za to vreme biti fantastična podrška i sve nas podsjećati kako je nekada bila divna kinematografija i kako smo uživali kad smo verovali da su godine pred nama lude. Hvala takođe i hvala tebi što ti sve ovo beležiš. Jel da vas pustim da se držite za ruku i da gledate film do kraja? Sad će scena gde ste vi. Može. Ćao, hvala vam puno. Ćao. Ćao.